Solitar na adresi Karađorđev trg 13 je atraktivan zbog svoje visine, pa je privlačio ekipe serija i filmova da snimaju sa terase na 17. zajedničkom spratu, ali i oglašivače da plaćaju zakup. Sada je sve to ugroženo zbog jednog nelegalno useljenog stanara koji je u jednom trenutku zauzeo ceo sprat i terasu. Pre 20 i nekoliko godina, sad tačno ne znam, lice koje je stanovalo negde na 10. ili 11. spratu u jednostavnom stanu u našoj zgradi, vojska je izbacila iz tog stana zato što je navodno to stan bio od neke žene koja je umrla, a on je rekao da je to stan od njegove tetke. I šta je mislio, da li je mislio da ga zadrži ili ne, ja ne znam, uglavnom je vojska došla i izbacila ga iz tog stana. U to vreme predsednik kućnog saveta ili zbora stanara, već kako se tad zvali, bio je Rade Vojnović, inače bio je vojno lice i u suštini je bio dobar čovjek. On je zamolio Radeta Vojnovića da mu ustupi zajedničke prostorije. On je, dok je bio ovde ta dva meseca, tri u tom stanu, on je snimio kakva je situacija u našoj zgradi i video je da mi imamo gore prostor gde bi on mogao da se, da kažem, useli. I pitao je Radeta Vojnovića da mu Rade Vojnović da taj prostor da mu ustupi, a za uzvrat će njegova žena da čisti zgradu, a on će da obavlja poslove domara. Međutim, on je to radio, taj dogovor je poštovao mesec dana i nakon mesec dana i jedno i drugo su digli ruke, znači nisu više hteli da održavaju zgradu. Prostor koji je stanar koristio proširio se od vešernice do celog sprata, napravio je golubarnike na zajedničkoj terasi i teretanu u hodniku zgrade. Onda je on kasnije počeo da se širi. Mi smo gore imali ekspanzioni prostor, ekspanzioni sud za grejanje. On je kasnije i taj sud zauzeo, pa je izbacio vrata svoja ispred nekih 6-7 metara ispred vrata vešernice, odnosno tik uz vrata od terase. I samim tim postavljanjem vrata, on nam je faktički uzurpirao orman sa strujomirima i sa osiguračima. I mi sad imamo problem. Ja ako bih hteo da sad nekom izdam gore zakup, mi inače izdajemo gore zakup, ja jednostavno ne mogu da omogućim zakupcu struju. Ja sam dobio jednostavno obaveštenje da će oni, ukoliko njihovo tehničko osoblje ne budu imali pristup opremi, da će da nam uskrate tu mesečnu apanašu. A ipak ova zgrada živi od reklama. Mi još po stanu ne skupljamo nikakav dinar. Mi još živimo od da kažem, fonda koji stvaramo od zakupa. Policija i inspekcija su više puta bezuspešno reagovale, zapisnici postoje, a stanari ne odustaju od rešenja problema. Uskoro će sud odlučiti o svemu. Mi smo angažovali advokata, odnosno advokaticu, i predata je tužba 3. jula 3. osnovnom sudu u Beogradu. Znači, tužba je pokrenuta i sad čekamo samo kad će biti pozvano. Valjda zbog ovih godišnjih odmora, ne znam, ja kažu negde možda sredinom ili krajem avgusta, ali sad bi trebalo ovih dana da se krene sa tim. Nelegalni stanar se poziva na privatno vlasništvo i saglasnost stanara, iako ništa od toga nije istinito, zašto upravnik i stanari imaju dokaze koje će da prilože na sudu.